Gospodine Nikoliću, evo već izvesno vreme meštani vašeg sela žele da obnove crkvu Svete Trojice. Koliko je do sada uloženo napora da se to ostvari? Pa do sad nije, Bog zna, mnogo uloženo. Pre neku godinu krov je malo menjano. Započito. Krov je menjan, a sad nadalje šta ima da se uradi? Da ako pokrenemo tu akciju, meštene ovde je sela, mi smo malo, znaš. Ali to je crkva Sveti Trojica, tu dolaze sa sva sela tu naokolo. Mahom kad je praznik, baš praznik, Svete Trojice, tu se ljudi okupljaju. I baš tog dana je posebno živo, je li tako? Jeste. Koliko otprilike ljudi trenutno živi u selu? U selu žive ne 10 čoveka. Desetak ljudi? Da. Koliko je živa poljoprivreda? Poljoprivreda je vrlo malo živa, jer slabo se to obrađuje. To su mladi većinu otišli po grad, tamo su zaposleni, rade ljudi i onode. Dolaze mahom ovde na nedelju, na praznik, tako. Neko nešto uradi, posadi luka, krompiri. Nešto malo, ali nešto malo. A inače onako da se ore mnogo na gore oranica i tako, to je u brdovito mesto gde gore. Ranije se to radelo i sa krave, sa volovi i sve. I sad može i traktor i tako, ali to se napušteno više, ne, uraslo u trnjevu, žbunjevu. Kažu ljudi, veliki je problem i put do sela. Možete li to nekako da rešite? Jeste li nešto pokretali do sada? Pa pokretali smo, znaš, ovaj, podneo sam zahtev u fond za gradsko zemljište. Znaš, podneli smo da se pokrpe ove rupe, da se ono, da se očisti sa strane, buldož da ni prođe, da ni pročisti ivičnjaci sa strane levo i desno. Pa sad, da li će da uspemo da, ni, da dođu da to urade, da li vidjet ćemo. Ima još vremena dok sneg padne. Da. Inače, vi kako dolazite ovde? Pošto vaše domaćinstvo je zaista aktivno. Imate i stoku, ali ovde živite? Pa ja ovde si živim, naš ovaj, većinom. Imam kuću u Đeram, u Pirot, ali supruga je radila ovde u Zadrugu i nije se meštala od ovde i ovde si čuvamo stoku sad. Ovca čuvamo malo i koze, krave 3-4 i tako. A imam dve ćerke, dolaze, znaš, unuci, dolazi ćerka, zet, tu pomažu, znaš, ono, i tako opstanjom, inače, ja sam ja u penziju 4 godine kako sam otišao. Mašine imam poljoprivredne, to sam nakupovao na deo i obrađujem. Jel biste napustili ovo selo? Ne, ne bi. Možete od ovoga da živite, jeste zadovoljni? Pa, koliko radim, zadovoljan sam. I tako je to. Ko radi, može i da živi od onoje. Ko neće da radi, i oni žive, znaš, ali si, svak se snalazi na svoj način. I kažete mi na kraju, evo, obišli smo crkvu, videli smo u kakvom je stanju, za sada ne izgleda toliko loše, ali je građa trula, krov može svakog momenta da popusti i možda i u toku ove zime, ako budu veliki snegovi. Pokrenuta je akcija, meštani sela Kumanovo žele da obnove crkvu, da je malo srede, da ojačaju konstrukciju, da bi je održali, jer kažu da je posebno živo kada je Sveta Trojica.
Evo prilika da i vi u ime svih meštana pozovete ljude dobre volje da vam pomognu koliko mogu. E pa ja možda pokrenemo akciju, naši ljudi sa strane meštani Kumanovo koji dolaze i drugi sigurno hoće neko da pomogne. Jer to je crkva, to je jedna svetinja koju pohađamo većinom svi. Pa će pokrenemo akciju ako to ima uslovi da se popravi. Građu da možda i od strane šumske gazdinstvo da tražimo možni dozvola da ne dadu tu građu merteci koliko treba. Iako platimo nešto, ali sigurno bi nam dali ovaj. I to će da pokušamo ako već da izvedemo tu akciju. I trebalo bi da se to uradi.